Profesorka Suzana Stanković od početka je bila uključena u sve aktivnosti oko pomoći učenici Milici Stanković, koja je u februaru povređena u teškoj saobraćajnoj nesreći. U kontaktu sa majkom Draganom saznala je da ne mogu da nađu donora kože, što je bio jedan od posljednjih koraka kako bi Milica krenula na fizikalnu terapiju i prohodala. Nije mnogo razmišljala, rešila je da odmah pomogne. Samo mi je bilo na umu majčinski instinkt. Mi je proradio tog momenta. Mislim, šta, ne daj Bože, mom detetu da se nešto tako desi. I samo sam rekla, Dragana, ne sekiri se ništa, ja dolazim. Saopštila sam mojoj deci, koji su bili zaprepašćeni, normalno, jer nisu znali šta me čeka. Nisam ni ja znala šta me čeka. Nisam znala tok operacije, kakav je postoperativni tok, nisam znala kakav je. Samo sam odlučila da ja moram da idem i da ja moram tom detetu da pomognem. Nikada neće zaboraviti Miličinu reakciju kada su se nakon operacije vratile u bolesničku sobu. E već kad smo došli do sobe i uveče, kada se razišla ta gužva, kad smo se malo probudile ja i ona, u bolovima i ja i ona, jer to su bili stvarno jaki bolovi, ona me samo pogledala preko kreveta i pitala me, razredna, jel spavate? Ne, reko, Milice, ne spavam. Razredna, vi ste moj junak, vi ste moja druga mama. I onda, verujte mi, mislim, posle toga što je ona meni rekla, uopšte, ali uopšte nisam se pokajala, mislim, ti bolovi što sam ja izdržala pa jedno mesec, možda i dva meseca, u odnosu na njene bolove, nije ništa. Profesorka Suzana je 3 mjeseca bila na bolovanju. Odnedavno je počela ponovo da radi. Ožiljci na nogama bi, prema mišljenju lekara, trebalo da nestanu za godinu dana. I pored svega što je prošla, ponovo bi uradila isto. Ja ponovo mogu da dam kožu. To sam odmah pitala lekare, tako da čim ovo poveli, kažete, vi možete opet to da date i verujte mi, mislim, ja bi sigurno to uradila. U Srbiji u ovom trenutku na transplantaciju nekog organa čeka više od 2000 ljudi. Broj transplantacija nije dovoljan jer ima malo donora. Zato ljudi poput profesorke Suzane Stanković zaslužuju sve pohvale. U Vranju trenutno nema preciznih podataka koliko građana ima donorsku karticu. Više institucija i ustanova vodilo je pojedinačne kampanje ili u saradnji sa Vojno-medicinskom akademijom i Kliničkim centrom Niš. Zdravstveni centar Vranje se od 2009. godine uključio u kampanju Produži život i do sada je oko 200 građana potpisalo donorske kartice. U Srbiji je taj broj veći od 100.000.